Dobrodošli. Evo nas danas u Bogatiću sa novim odborom Nove demokratske stranke Srbije. Miroslav Dabić će ga voditi. Ja sam zaista i ponosan i srećan što ljudi prepoznaju i našu iskrenost u borbi za Srbiju i našu doslednost, što mi čak možda i važnije. Dakle, mada jedno ide uz drugo i polako se stranka širi, polako se vraća na staze stare slave, mislim sa novim kvalitetom, sa novim ljudima i to mi je drago, tim pre što dolaze, nažalost, teška vremena. Srbija ulazi u neku vrstu ćorsokaka i morat ćemo svi zajedno, kad kažem svi zajedno, ne mislim samo na Novi DSS, na Srpsku koaliciju NADA koju činimo sa Poksom, na Bogatić, na Miroslava, na bilo koga od nas, nego svi zajedno kao narod da pokažemo i mnogo više umešnosti i znanja i volje i ponosa na ono što jesmo kao narod, da bismo ove, čini mi se, krizne dane koje će biti pred nama prebrodili i da bi učinili svi zajedno da ova zemlja zasija kao što zaslužuje da zasija. Dakle, danas u Bogatiću, bit ću ceo dan u kraju, bio sam i u Šapcu, idem i za Valjevo, dakle, Novi DSS je na terenu, bit će i u narednom periodu isključivo na terenu, pošto su mediji, onako, da kažem, poluotvoreni, to je optimistička izjava, neko bi rekao i poluzatvorena, ali to nas ne zanima puno, dakle, kontakt sa narodom, kontakt sa ljudima, da čujemo i njihovo mišljenje, da kažemo i šta je naša politika, jer je na političarima da kažu šta je njihova politika i šta je njihova vizija, i da dočekamo i naredne izbore, da pojačamo rezultat i da se zapravo izborimo za ono što nam je zaista glavni cilj, da preuzmemo odgovornost za vođenje ove države. Dakle, u sklopu toga, danas ovde sa prijateljima, sa odborom, pa onda nastavljamo od do godine, dakle, od nove godine rad na terenu.